Krenuli smo u Sirogojno, međutim, pogledajte kakvo je vreme i krenula je kiša da pada. Idemo da obiđemo muzej Staro selo. Kiša je trenutno stala, pa ćemo da iskoristimo priliku. Prva kućica na koju smo naišli. Dobar dan. Evo ga ognjište. Mlekar. U kućicama nema svetla i nisam sigurna koliko će se vidjeti dobro na snimku iz prostog razloga što se nekada zidalo sa ovako malim prozorima jer su bile hladne zime. Ovo je kovačnica i to piše kovačnica Radojka Popovića iz Kruščice. Furuna. Šta je ovo? Salaš. Ovo je trap. Znate čemu je on služio? Nekada se tokom zimskog perioda ovdje čuvao krompir, šargarepa, cvekla, znači povrće. On je ukopan duboko u zemlju i prekriven. Eto kako je to nekad izgledalo. Trap, nije preteča frižidera, nije? Nije, znači ovo se preko zime. Da. Frižider se i ugrije i zaledi 100 jada. Ovdje neće ništa. U slami? Da. Nema dole vlage? stavi slamu, iskopa se to, pa se pokrije lepo na 2 vode. Prvo staviš bujat, znaš šta su bujat? Paprat. Ne znam. Ne znaš. Paprat, pa onda zemlja, pa opet paprat. To je biljka koja raste. Znam kako izgleda, da. Pokrije se time i to služi možda 7-8 godina tako. Pa opet kad bude ti opet propane, ti opet dodaš bujata, zemlja ostane, znaš, zemlji ništa ne fali. Ali taj trap je 2 metra dubok. U tom trapu moj otac držao. Pa kako ne, pa da. On bio 70 godina držao, 90 živio. 70 taj trap imao kosa i ostala ja i ostao i dan danas. I ako nemojte to nikad da... Što će vi, mama, ovo što ma
Ma nemojte to nikada da rušite. Duvan. Evo kako se nekad slavila slava, imućniji ljudi. Bio za med. Ova srednja stalaža. Da. I samo su ovo imućniji ljudi imali, jel tako? A kako se zove? Testije. Testije. Da. Super, hvala. Kako ste rekli da se to zove? Čuban za rakiju. I kako se otvara? Kako se otvara? Pa vidiš, ovdje ima da se otvori, ovdje se zatvori, a ovdje se pije. Aha, Nema čaše, nema ništa. Svi ljudi piju iz ovoga. Što nisu pili vodu, nego su baš morali rakiju. Zato što su imali rakije, dosta voda bila daleko, ne siraj klinicu. Vidite kako je nekad izgledao ukras na krovu kuće. Dobar dan. Ovako je nekada izgledala učionica. I to bi bilo to što se tiče muzeja na otvorenom. Ko želi da vidi, može da dođe. Kiša je počela jače da pada i sa ovog mesta se odjavljujem.